Kako da smo hrali. Aj, krasta, ti su sigurno domaći, kaj ti veliš, Regica? Pusti me, viš da uživam. Ali moraš priznati da je lijepo. Joj! Priznamo, daj me sad pusti na miru. Regica, jel te ja mogu nekaj pitati? Ne. Dobro, onda vam pita doktora Dudukovića potla. Jesu, draž, domaći su. Gruntovčani, izvolite ordinaciju. Dobre, doktor Duduković, ajmo, ojte. Idem, ja mu prva. Koliko vam je kilo ovoga? Dajte nam pozitivno.